Festival Bunjevački Hila održan je proteklog vikenda na platovu KPD Jedinstva Etišek u Bajmoku, a i ovaj put je prisustovalo više od 30 učesnika koji su pripremali tradicionalnu trpezu i razne specijalitete karakteristične za Bunjevce. Iako nije bio takmičarskog karaktera, učesnici su ipak dali sve od sebe da naprave najukusnija ila, pa je bilo tarane, štrudli, fanaka i još mnogo toga. Mi smo svake godine ovde, predstavljamo KPD Jedinstvo i imamo mafine, ove kao kolače sa malinom, ove kukize, bakine kolače. I svašta nešto i jako je fino. Dobravko Kovačević, prvi put smo na festivalu, kuvamo goveđe repove. To do sada nije bilo. Mi smo to isprobali, naravno, prvo. Svidelo nam se, pa sad vidjet ćemo kako će ovaj narod da prihvati. Sad kuvam buraga. To ide buraga, luk. Puži se luk, doda se buraga, voda. Začinik i kaki i što kažu dobro volja i ljubav prema kuvanju. Danas pripremamo, kao što vidite, kifle iz bunara, fanke i imamo gibanice. Mi smo ovde ovako stalni, da, zaboravili smo, jedne godine smo bili vrlo otmeni, pa smo imali čajanku, bunjevačku čajanku smo imali. Takođe smo i bili kad je bila korona, onda smo imali zimnicu zbog datih momenta koji se moralo uraditi. Mi smo vrlo zadovoljni sa ovim festivalom, zato što predstavlja tradicionalna jela raznih naroda i narodnosti ove naše lepe države. Pa evo, danas kuvamo taranu. Tu smo bunjevačka glavna rana. U taranu ide crni luk, ide krompir, ide kobasica. I ta rana ručno pravljena, to je testo. I evo, kuvamo koji prošle godine za ove sve ljude što su se skupili. I bit će da sve dovoljno. Tu se kuva ovaj standardni pivči paprikaš i kuva se nešto nestandardno, ali za Bunjevce jeste, papci sa papulom. A ovo recimo papci posebno, gus pasulj posebno, pa se to kao prilog stavi, znaš, prvo pasulj, pa se prelije onako kao, ne znam, graša, grupa, znaš. E, to je nešto, ono što je moja baba još pravila nekad, pa sam se ja tog setio, da ne bude sve isto. Festival Bunjevačkih jela je simbol jedne nacionalne zajednice, a uz to i dokaz da sela žive. Iako se ovogodišnja manifestacija završila tek u subotu večer, organizatori već pripremaju teren za veliki jubilej. Da na godinu mi slavimo 20 godina postojanja ovog festivala i želimo da ovaj festival bude za sva vremena zabeležen kao brend Bajmoka i da je on i međunarodnog karaktera sa jedne strane, sa druge strane, da veliki broj nacionalnih manjina u njemu učestvuje i da on obeležje multikulturalnosti i multietničnosti ovog prostora koje se poštuje, neguje i zaista je zastupljeno u svakom obliku. I ove godine na festivalu Bunjevački Hila učestvovali su i pripadnici drugih nacionalnih zajednica koji su također predstavili svoja tradicionalna jela.